bio u tom selu gde sam bio jedan sveštenik stariji kome je umrla tetka. A on je onako pop. Staro ko. Nema tu teologije, to valja se, ne valja se, ovo može, ovo ne može i ćao. Nema pitika, dobro čas, zašto to? E, nema pitaš mnogo, ne valja se i ćao. I to narod ga poštuje mnogo. I njemu umrla tetka. I sad oni iznajmljuju salu, ovako crkvenu, dođu, iznajmiš, ljudi pojedu, ručaju, večeraju, to se zove večera, taj ručak. I tako se ruča večera i oni odu ovaj, u stanu i odu. I onda lepo srede salu, spreme i sledeći ko dođe da iznajmi tu crkvenu salu, to mu lepo sve bude čisto i sređeno. I pre nego što pošli, na ovako jednom stolu stoji komplet ručak. E, pre rekao, oče, šta je ovo? Neka to tu. Dobro, rekao, ne može to da ostane tu. Reci ti meni šta će ti to tu, šta je to? Kad jedna žena, to tako treba. Rekao, a zašto treba, o čemu se radi? Pa sad kad sam navalio, baš toliko, hoću da znam. To je za pokojnicu kad dođe večeras ovde, da, ovaj, da večera. Da je vreda dođe. Ko da dođe? Baba da dođe ovde ko mene. Milan. Ona dođe ko mene. Nek ide nek dođe kod tebe. Milan. Nebitno. I ovaj, kaže da ona tu kaže večera. Ko ne more kod ljudi da me zajedate, sklanjate to, nosite to, rade, neću to da vidim. Nije da se plašim, ali ne dozvoljavam, ovaj, tako, sujever je tu u sadu. Kad, neka to stane i sve to i sad ja ovako razmišljam, ne znam šta ću, rekao, znaš šta? Rekao, baš me briga. Evo tebi ključ, zaključaj. Radite šta hoćete. Sutra ujutru da ste došli pre nego što se ja probudim i da me čistite, to neću to da vidim. Jasno? Nema problema. I ja izađem, oni to stave tu kako je to tako bilo. Uzmi jedno 5-6 krofnje, uzmi. Uzmi što više, uzmi što će manje onda jedu. Čuvaš njegovo zdravlje. I ovaj, kako se zove, i sad ja odem, oni to stave, sve zaključuju salu i odu. Međutim, ja znam kako se vrata otvaraju. I bez ključa. Siđem ti ja lepo dole, uđem lepo u salu, ja tu babu poznavo, pa znao šta je volela, što nije, pa uzmem od svega pomalo, pa ovo pojedem, kafu nisam popio, jer znam da baba ne pije kafu. Sve sam ja tako i uzmem jedan papir, napišem nešto i stavim pod pasuđe. I ja odem gore, zatvorim opet za ključak. Kad negde oko 7 sati, čujem ja dole rondaju, oni stigli su, oni sve to. Ja došao kući, legao da spavam, ovaj, žena, i počeo da se smijem. Ja već sad vidim scenu sutra šta će da bude. Žena kaže, šta ti je, šta se smeješ? Rekao, ništa, žena spava. Ja se smijem da neko doba doći, ja zaspo. Ujutru 7 sati, zvoni neko na vrata, čoveče, hoće da mi otkine ono zvono, hoće da rihne. O, ako ljudi, Ivana kaže, ko je to, šta je bilo, ona žena normalno, sve žene u strahu, šta se desilo. A ja već znam, zmenim se, ja oblačim, ja sad namještam facu. Izlazim, šta je bilo, dođi da vidiš, dođi vamo. Dođi ti školovan čovjek, kočkalja, dođi ti što se buniš, dođi vamo. Dobro, evo sad ću, ajde, dolazim. Ulazim u minutra, zostavim me, stani. Da li su vrata bila zaključana kad smo mi otišli? Jesu, brate, bila su zaključana. Jesu. Sam zaključao vrata. Pa jesi, valjda, otko znaš, šta me sad tu spopadaš. Evo, mi smo sada prvi došli, a ti nemaš rezervni ključ. Rekao, nemam rezervni ključ. I nisam imao. Nisam lagao ništa. Ajde, kaže, dođi da vidiš. Ja došao tamo, kad oni pokazuju sto. E, pogledaj. Pop, završio fakultet, pogledaj. Ja gledam, rekao, šta ste to radili, ste to jeli, šta, niste raspremili? Nije, no je došla tetka noćas, pa je uzela da je. Evo vidi, ovo nije takla, ona to ne je, ja znam, ja sam je služila. Znaš, rekao, dajte ljudima od zezate, rekao, možda je došla mačka. Koja mačka, odakle mačka? Evo, prozori zatvoreni. De mačka je kupus? Mačka volela da jede kupus? Ne jed, misli, baba. I sad ja rekao,
Ljudi, vi ste ozbiljni, rekao, mnogo ti još ne znaš, pope, još ti treba da se kališ, još ti treba da učiš. Dobro, rekao, ne problem. U redu, ljudi, ja se izvinjavam, bila baba noćas i jela. Sad on ima to drago. Aj sad, rekao, pomerajte to i nosite to odatle. Kad oni ovako podigoše, onaj pasulj, vidi, kaže, papir neki. Kakav papir, rekao, ljudi. Nemoj me zezate, bre, ovde me plašite, sam mlad čovek, bre, ja to nisam vidio. Nemoj rekao da me... Vidi, kaže, ajde, kaže, pročitaj. Što ja, pročitaj ti. I sad krene prepirka, rekao, se vi to bojite, što ja čitam, neka. Ti ne veruješ, ti se pomeri. Uzmo oni papiri, piše, hvala vam na ručku. Dajte ocu Peđi 100 evra da se moli za moju dušu. Da kaže? Kaže da mu damo 100 evra. Slušajte, ljudi, kad je pokojna baba tako rekla, vi se to morate uraditi. I skonto sad, pop, šta sam ja uradio? Shvatio je, nije on blesan. A sad kako da prizna da sam ga navuko? Kad mi je pre toga istrljio nos da ja ne verujem se to. Na ti. Hvala lepo, doviđenja. I kako me vidi ovako me gleda. Ej, pop uzu 100 evra, bre. Deto, i to pop. Deto ima, ste čuli za tako čudo? U životu. Nisam mu ja kriv. Naučio je neku lekciju. Nije više, to se pročulo. Niko više nije ostavio tanjire u salu.